I onda kada ga nabaždare iznad 30, svi ćemo na kraju imati COVID. Elon Musk 4 puta se testirao. Ista laboratorija, isto sve. 2 testa pozitivna, 2 negativna. Evo, ceo svet bruji o tome. Ali kaže, milionski mega marš u Americi, predvođen zaista to što je uradio Alex Jones u novinarstvu, to nikad nije bilo. To je jednostavno jedna veličanstvena pojava u našem svetu. I čovek koji se tako uspešno suprotstavio informacionom ratu i tako je dobro razorio taj novi svetski poredak u svim segmentima i naravno, evo sada, lično predvodi taj, i ja bih volala da on postane novi Martin Luther King i takvi ljudi su nam potrebni, ali kažemo, oni imaju para, ima ih dosta, vidimo ovde šta mi možemo, odemo, jel da, na trg i tu imamo 1 milion ubačenih ljudi koji treba da isprovociraju onakvu reakciju da bi se pozatvarali mladi ljudi, da im ne padne na pamet sad kad budu krenule vakcine da se pojave na ulici. Razumete? To je takva bila operacija, baš se vidi sada kako je bila. I dosta nam je svih tih, daj da vidimo, mi moramo otvoreni karate da igramo. Kaže, 250.000 dece, beba ukradeno od roditelja od 60. godina na ovamo. Pa ko je bio babica tu, ko je bio medicinska sestra? Da, imena bre, prezimena. Dosta je bilo igre žmurki. Da vidimo i ovde ko je u ovim našim redovima opozicionim šta radio. Švrčkaju se, jel da, kao i njih su priveli i tuže ih i sude ih, a ovu decu zaista stavili u zatvore i doživjeli su traume i bili su ih i svašta se dešavalo. Znači, treba da prozovemo ljude po imenu i prezimenu. Pa šta, kao umreć. I to je igra sa smrću. Mislim, najvažniji problem čovekov je odnos prema smrti. I to je centralni naš problem. Znači, ali svi ćemo umreti, jel? Čak i ti koji hoće da postignu besmrtnost, da ne ostave svoje milione, svoje dostignuća. Oni to žele, zato hoće, misleće da se šta, transferišu svoju svest u neki kompjuter. To su satanisti, jadnici i bednici, znači umreće i oni. I oni su smrtni, pogledamo samo na što liče. Od tih hormona koje uzimaju i adrenohroma i čega sve ne, i siluju decu i iživljavaju se da bi njihovu energiju uneli u te... I vide im se na licima, svi izgledaju isto, Brzezinski isto izgledao. Kissinger, pogledamo na što on liče, on sad liči na jednu neku, kao neku gusenicu. Tako se nekako skvrčio sav taj tvorac memoranduma 200, gde je rekao, to je uveden u Sjedinjenim američkim državama, memorandum 200, kaže kako? Nacionalna bezbednost Sjedinjenih američkih država je da države nemaju svoje resurse, mi da im uzmemo. To je jedna monstruozna stvar. Onda je eugenički planovi, od uvek je eugenički. Vakcina, Bill Gates, njegova fondacija i Ujedinjene nacije sa svojim jedinicama, šta su uradili u Keniji, kao vakcine protiv tetanusa, mislim, su bile. A evo, kod Bila Gatesa, na primer, oni su pokušavali 30 godina ovde Srbima da uvale taj softver, međutim, ja ne znam skoro niko ko je koristio originalan, svi su koristili piratsku verziju. Zašto misli da ovo sad može da prođe, da neće ovde ljudi da izmisle neki svoj način, na primjer i lečenja ako je virus opasan? Kod nas? Da. Zašto to ovde kod nas oni misle da može da prođe? Oni mogu ovde da nametnu što god hoćete. Pa da, ne mora znači da će da prođe. Oni su htjeli tako da nametnu i zaključavanje 7. jula, pa nije prošlo. Pa, oni će pokušati. Veoma je važno da se ne, da se, evo gledam za ovu vakcinu, vakcinisanje u Keniji. Jedna odlična knjiga za humanu imunizaciju protiv nasilnog špricanja. Vakcinisanje u Keniji 2014. Svetska zdravstvena organizacija i UNICEF finansirali i organizovali kampanju vakcinacije Kenijki protiv tetanusa sa ciljem masovne sterilizacije. I uključio se Udruženje katoličkih lekara Kenije, on je član izvršnog odbora Zdravstvene komisije Biskupske konferencije i
rezultati zajedničke akcije Rimokatoličke crkve i naučne zajednice 11. novembra 2014. Znači, prekinuli su vakcinaciju koja se pokazala da je sprovedena kako bi se sterilisale žene u Keniji. To sam htela. E sad, što se tiče, neće to, znate kako će ići? Evo ja sad pratim, znači, agendu 2030. Svi govore jedno isto. Šta govore? Bila je nova normalnost, ili tako? A sada veliko resetovanje. Sad je to centralna tema, sad ćete slušati. Veliko resetovanje. Ulazi svet, znači ovo je bila akcija, imamo reakciju, jel, to su njihove mere protiv COVID-a. E, sad imamo rešenje. Rešenje je novi, divni, vrli novi svet. Kako će to biti prodavano? Kao komunistički san. Zagarantovani dohodak, ali opraštanje svih dugova sa kreditnih kartica, nemate kredite, samo nemate više privatnu imovinu. Sve moramo, sve pripada toj, jel da, nečemu ne. Nije više država, nego globalno sistem. I to uz ovo obavezno čipovanje, prebacivanje ljudi na virtuelni svet, naravno, pretvaranje u GMO putem ovih vakcina, jer to su takve vakcine. I kraj. Oni su završili posao. Ali će biti servirano kao nešto divno. Borba protiv gladi u svetu. Za naš, oni brinu o nama. Oni će nas spasiti. Evo, nema veze to što se pokazalo da u najgorim slučajevima ovaj virus izaziva te trombove i te promene na plućima koje su dramatične. Da li ćemo mi saznati rezultate toga nekad? Podignemo krivičnu. Znači, sprovodit će se pod istim ovim mantrama pod kojima su Amerikanci krenuli da vrše, da ratuju po celom svetu i ubijaju, uništavaju zemlju za zemljom i u Latinskoj Americi i na Bliskom Istoku i ovde. Sve pod parolom načinimo svet sigurnim za demokratiju. A gde je sad ta demokratija? Namešteni izbori, nemate ljudska prava, ne možete da odlučite da li ćete da nosite te gluposti od maske ili ne. Ne možete vi, to je mandatorno. Morat ćete da nosite i u snu, a zamislite sada i dok spavate, a sada predsednik jedinice Ujedinjenih nacija za hitne intervencije. Znate šta je izjavio pre nekoliko dana? Opasnost u javnom prostoru se smanjuje, ali se prenosi na poru. Glavna opasnost je odnos članova porodice, tako da tu moramo intervenisati, lažno ih PCR, testirati ih testovima po kojima je Elon Musk dva testa pozitivan, dva negativan, a kad se nabaždare na određeni broj ciklusa, ti testovi će sve nas proglasiti bolesnim od COVID-a, vidimo gripa nema, niko se ne razboljeva od bakterijske upale pluća, to je sve nestalo i samo je na delu COVID-19, SARS-CoV-2, veliki ubica, kuga koja nosi sve pred sobom, a vaš će sigurno sutra da negde ščepati, zato stavite maske, znate koliko je mrtvih.